U akcionarskom društvu Napredak iz Stare Pazove, koji posluje u sastavu kompanije Delta Agrar, prošlu sedmicu po kiši se radilo u polju. Iskusni kombajneri nastavljaju da rade pod nemogućim uslovima. Uslovi su otežani i otežano je sve kretanje po njivi, njiva upada, gazi se i to sve, ali uz sve napore sve se mora završiti, završavamo na vreme i to je to. Jel upadaju možda točkovi? Točkovi upadaju normalno, gazi se zemljište, ali viša sila mora se skinuti. Od starta poljoprivrednu proizvodnju u Napretku prati Marka Hric. Naša sagovornica kaže da je pod kukuruzom bilo preko 1060 hektara, a pod šećernom repom oko 530 hektara. Prinosi žutog zrna su preko 13 tona, a repe 8 vagona po hektaru. Tokom sezone sve je išlo po planu, sada su obilne padavine otežale jesenje radove. Ovo zadnjih dana je bilo jako naporno. Bilo je blata, bilo je propadanja kombajna, da se ne priča o prikolicama. Međutim, uspeli smo da se organizujemo tako da radimo one parcele koje su nam kraće, da ne moramo da puštamo prikolicu u parcelu, nego da čeka na kraju njive. Kombajni imaju šire gume, oni toliko ne propadaju, tako da su oni istovarili na kraju, kipovali. A ove duže parcele smo ostavili za suvlji period i tako da smo se tehnički jako lepo organizovali i uspeli smo onako u normalno vreme da to završimo. U Napretku i narednih dana predstoji i vađenje repe. Sad su uslovi izuzetno teški, izuzetno teški. Zadnjih dana je palo tih 45 litara kiše. Evo, vadi se repa. Ide to jako usporeno, radimo sa tri holmera. Pokušavamo da to ubrzamo maksimalno. Ide kipovanje na prizmu na kraju parcele, onda maus odmah čisti i ta repa ide u kamione i direktno za šećeranu. Ostalo je još dosta poslova u polju, oranje njiva i berba posternog kukuruza. Samo sa dobrom mehanizacijom u posedu privatnih preduzeća i zadruga radovi će trajati do decembra. Kod individualnih poljoprivrednika zbog zastarelih mašina radovi će potrajati i do nove godine.